Slavljub Đokić je savezni šahovski sudija iz Kruševca, svojevremeno pobednik brzopoteznog prvenstva Jugoslavije u kategoriji velemajstora, FIDE majstor, odnosno majstorski kandidat FIDE i pitamo ga čega ima novog u šak klubu napredak. U šak klubu, ovaj u Kruševcu, u gradu u predstavnici Krenza Lazara imam novo to da su skolo, skoro bili izbori. Bio je prisutan ovaj, e, predsednik Skupštine grada Kruševca i ovaj, sada je trenutno u ovom mestu se igra šahovski turnir u čast e, o svečanosti u Ribarskoj banji. Poklovitelj je e, Skupština grada Kruševca, e, Jasmina Palurović je rekla da je ovaj još 2006. godine da je šah klub u Kruševcu ušao u svečernosti slobode za Vidodan 27. jun. Ko je predsednik kluba sada? Predsednik kluba je Dragutin Tošić, on je veoma agilan čovek i već su obezbedili finansijska sredstva za za ovaj za klub ovaj, Kruševac, koji se nalazi u sportskom centru Kruševac na zatvornim bazenima. Čujemo da želite viši rang od Srpske lige. Da, želimo viši rang od Srpske, li, od Srpske lige, da uđemo u prvu ovaj, ligu, ovaj, tako da će uskoro da se vrati u Kruševac da igra ovaj, i vele majstor Dušan Rajković, koji je rođeni Kruševljanin, a postoje šanse da dođe i Nena Đokić, tako da ću ja sa prve table da se povučem negde na treću ili četvrtu tablu. Prvu tablu će zakljušati za igra velemajstor Dušan Rajković. Fino, evo nastavku vaša partija sa momkom iz Brisela, koju ste dobili. Prilika da gledaš i emisije Sport Lula 37 u najkrećem vide šta ste to i kako odigrali. Da, evo ja ću upravo sada da demonstriram partiju koju sam odigrao juče uživo sa intervjeračnim majstorom Markom iz iz Brisela, glavnog grada Belgije, on je ima veoma visok rejting, internacionalni majstor i član je reprezentacije Belgije. Igali smo brdopodsetnu partiju na 5 minuta vremena za razmišljanje. Ja sam imao 5 minuta vremena za razmišljanje i on 5 minuta. Na kraju je on imao 0 sekunde, a ja 33 sekunde, njemu je pala zasebica u izgubljenoj poziciji. Evo ja ću ukratko da, da pokažem te, te poteze na, na tabli. U ovoj poziciji koju vidite na tabli, znači Beli ima kralja na B3, topa na E5, pešak E4 i pešak D3. Crni je kralj E3, top G7, pešak H5. I sada sam ja odigrao ovaj potez, top h7 i pešak ide nezadrživo u damu i beli dobija. I u tom u ovom trenutku, u ovom trenutku, internacionalni majstoru Marku iz Belgije, glavnog grada Brisela, pala je zastavica na časovniku, imao je 0 sekunde, a ja sam u tom trenutku imao još 33 sekunde i ja sam pobedio. Znači, pobedio sam i na vreme i na poziciju, jer nakon topka sedam, pešak ide ne zadrživo u kralicu, ovde i tu vadim kralicu. Tako da sam ja, veoma je to jak uspeh bio da ja tučem ovaj olimpijskog ovaj člana reprezentacije Belgije.